ipak. Uspeo sam da sačuvam. Elem. Imamo par tih tokova, prođemo, kažem, danas neću moći se derem, izvinite. Danas ću da budem chill, znači danas je veoma chill live. Sada, ko juče? Brate, šta je bilo ono juče, a? Ne znam, ne znam. Što podsjećaš, brate? Ne, ne, juče što je bilo hvala. To, brate. Ovo je lik pored tebe mi liči na Nikolu Teslu. Što je najjače. Ja kao malo bolje radim, ja pomislim na struju, pomislim Igor uvek. To mi još nisu rekli. Zato što uzimamo ove žice. Jer je bakar dobar provodnik. Fun fact. Ja za mjesec dana zaradim više nego svi youtuberi. A šta ćeš da ti dam? Šta? Ti samo daj, daj, daj. Kad ćeš ti da daš bole? Kad ćeš da prestaneš da uzimaš i počneš da daješ? Ko je tebi kurec? I zajedno za mjesec dana. Ali ne strani, nego domaći, svi ove koje znate, svi, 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 zajedno ne zarade koliko ja za mjesec dana. Ja mjesec, za mjesec dana zaradim koliko, recimo, ovi drugi youtuberi. A čekaj, ali, da, ovo sam sejmovao samo, znate ono kad sam pričao da zarađujem više. Komentar, fun fact, ja u godinu dana zaradim više nego ti za četvrtinu dana. Weird flex, bar okej. Okay. Elem, sljedeći TikTok. Gledajte ovo, znači ja ne mogu verujem da ovo postoji, znači ovo je ona seks fantazija sa Dex Rockovom lutkicom. Šta je ovo? Seks fantazija sa Dex Rockovom lutkicom, to mi je izašlo i ja sam se zgranuo kad sam video. Slušajte sad ovo, znači ja sam oprašta. Dex i, čekaj, pustit ću ovako. Okej. Okay. A, vrati se bre. Dex i ti ste na brdu, gledajući zalazak sunca. To je ovaj, dobro, ali to je ova lutkica. Gledajući izlazak sunca, mislim, ne znam što gledaš izlazak sunca na brdu, ono, what the fuck. Ono, boli te oči, bravo, da. Nema veze. Dexi te pogleda u oči i pita te. Šta može pita? Da me pita? Šta me pita Dexi? Ajde, da vidimo. Čekam da čujem. Dexi pita Dejan Kamen, želiš li biti moja devojka? Ti, u sebi, prehot je. Na glas kažeš, da. A ko je Dejan Kamen? Pa Dex Rock. Da, ili tako zove njegov kurec. Ne znam te, bro, ne znam. Ja sam ovo video i bio sam zgranut, ali morao sam ovo podeliti s vama. Nisam želeo da budem jedini kojem će ovo biti urezano u sećanje. Želim i vas da prokunem. Bura se fakat preziva Kamen ili Zezar. Elem. Dejan Kamen, mogu čitati misli. Uhvati ti bradu i krene da se igra sa njom. Brada ti je tako dugačka. Čekaj, ko je ovo? A ja ne znam da je brada ili kao bradavica. Tebra, sad ne znam koje godište je pisalo ovu seks fantaziju, tako da ne mogu da procenim baš... I koji pol. I koji pol. A profil se zove Dexi Šmeksi. Dexi Šmeksi. Do jaja. Pov Dexi te pita za vezu. Dobro? Bože, dalje? Bože. Kaže, ti, Blašez, hehe, hvala. Dejan Kamen, miu. Sa sve miu. Tira, šta je poenta ovoga? A kako ne razumeš? Kako nije, po ovo klinci drkaju, majmune. Kako ne možeš da razumeš? Nema, bole, idiot. Ja, bora, zostario sam. Miu. Da li je vama stvarno smiješno Dejan Kamen fora 2019? Evo ga neki kid. Banujte ga. Da, on je 2016. Ne, pa on je ispratio baš, on već zna da je Baka ljubomoran što nema neki za njega. Ima, jel ti imaš onu seks fantaziju za mene čodu? Ali imaš ti to? Ti si to sevo? Slao sam ti, ja ne znam gde. 40 epizoda sam ja čitao ovoga fantazije između Bake, čode i neke dve ribe. Bravo, aj nađi to, Tebra, za sledeći live, ne moraš sad. Do. Tebra, seks fantazija između, kako se to zove? Ne znam, na fejsu sam ja. Fanfic, ne. Fanfic, pa da. Tako nešto. Ljudi. Znači ono čoda i ja i neke dve klinke kako ih jebemo, nerealno. Da. Znači ono, mislim kao nisu morali da izmišljaju, mogli sam i da prepričao. No jače! Elem, sljedeći imamo Pankovića, Vavana i Biksi, Baka Prase, Simi ili Panković. Šta? Pa kao Baka Prase, Simi ili Panković, Kill, Mary, Kill. Kiss. Simi. Dobre. Panković i Bak. Da. Šta mislite? Po meni, Baka, Mary, Simi smash, ne, Simi kill i Panković smash, zato što Pankovića možeš i da jebeš i da te jebe, zato što je kao žensko. Da. Pa zavisi šta voliš, razumiješ, možda menjaš. Koji kombi? Ovo je zajedno sad baš.
Daj, daj ti prva. Pa klijent, brate, da si mene odubavila, daj ti. Aj prva, draga. Pa ja sam za sad sve prva, čekaj nisi, da razmislim. Nisi, pa dobro, draga, nije kao da ćemo se stvarno udati ili ubiti. Znam, ali će ovdje se da se tri put meri jednom... Tri put meri jednom kiss. A, tri put meri kiss kill, da. Kako je zavolo, je ga šurp vol 2. Znam, ali će ovdje se da se tri put meri jednom... Jednom srčom. Šurp? Ja zaboravila sad koga. Simi, Panković i Baka. Ja ću... Ajde. Bože, što je teško. Ajde... Što je teško? Što je teško, e? Buras, kao da polažu test za vožnju, majke. Baka, kill. Vata... Pa dobro, kao je realno. A što Baka, kill? Simi, smash, a Panković mere. I ja ću. Ovo, ali slaga. Ja čisto, ljudi. Ubile te Pixi obe. Kaže... Ković mere. I ja čisto. Ko misli da je Fex ili Cap? Znači, ja Pixi kao naš smash Simi, a ja. A šta sam ja? Šta sam ja, e? Crash. Neka prolazna avantura, šta? Šalim se, ljudi bre. Alo? Ajde. Ja mislim da bi obje smešovali mene jer znaju 100% da jebem najjače od sve trojice. Pa možda da ih ubiš... I vratno da imam najveći, a? Ništa, ništa. Šta? Nije moje da kažem. Šta reci, ajde. Reci, tvoje je, brate. Tvoje je, reci. Možda da ih ubiješ od kurca. Baka kill me with dick. Okej, okej, okay, okay, no. Nego predugačko pa su skratili na kill. Dobro, dobro, okej, okay, okej. Okay. Šta će pozovem ovo vanu da je pitao šta ona mislila povodom ovoga? Da, što da te ubije? Što ću li, jel da te ubijem kao od kurca ili će ću te? Ali nemam... Ček, stani, ali nemam. Vada. Evo ti. Evo ga. A? Ti si, ma ima je ovo, našo sam je. Ne mora zoveš Vavadu, brate, pitan što kilo. Da. Alo, na lajvu si, samo da te ja pitam nešto. Aj. Kakav je ovo kill za Baku, šta? Je li to kao da, da vas ubijem od naš ili kao? Ha ha. Šta? Ha ha, šta, pa kill, kill, dala sam ti kill, možda se pomeri sa killom. Pa kojim killom, jer ja dižem 100 na benchu, to dobro. Dobar, čekaj, a ko je bio u konkurenciji? Simi Panković. Ti si mene ubila pored Pankovića, Simi, ja ti mene, devojko, debil. Pa jebi ga, pa malo su mi više oni za brak. Za brak? Pa dobro, nisim. A čekaj, cijela tvoja priča je kao, muž mora da plaća sve, šta će ti Panković plati, frizuru, šta će Simi ti plati, kokice u bioskopu, šta? Pa izvini, pa platio bi ti kokice i pojebi bi ti pola. Simi ima baš dosta para. On ima dosta para i zato uzeo onu kuću bez obezbeđenja da vas siluju klinci tamo. Ank, kuća u Surčinu, na autoputu, onom bukvalno uleću ti ljudi sa autoputa na gajbu. Dragane, Lupete, kuća je pucala, to je pod jedan, pod dva, Simi je nama... Jeste, pucala je kapija na kući. Pa zbog dece. Simi je nama zaki dan kupovao poklone i plaća nam sve. Ko je poklone, da čujem? Što tebe briga, pa nećemo da ulazimo u to ko je poklon. Kako ne, pa čekaj, ona vama dobija donacije i kupuje vam poklone, to je kao čudo, šta? Pa do, ne. O, zbog vas dobije 5 glava donacije od mene i kupio vam poklon i kao oni šmeker, pa to sam vam ja kupio. Pa to sam ti ja kupio, ej, znači, Baka Meri. Pa ja sam vam kupio poklone, Baka Meri, jel tako? Pa što, mogli smo da se nađemo da nam daš po 250. 250, toliko ste jeftine. Jebote, ma ja mogu. Pa, ja. Ljudi, ste čuli? A, šta? Mi smo očekivali više, ali ti si toliko donirao. Pa čekaj, jebote, pa onda može, onda dva sata dobijam. ne budi debil. Šalim se, ne, baš seljačka priča s moje strane, izvini, molim te, ono baš. Seljačka, seljačka kao i uvek. E, pa vidiš, zato, zato sam izabrala Panjkovića i Simija. A čekaj, Panjkovića bi Meri? A dobro, ali čekaj, ti si rekla bi nje, da bi Simija smešovala Panjkovića Meri. Panjković Meri, da. E, idi, idi po Viću, brate. Imaš Vićin broj? Da. Idi po Viću. Nemam. Panjkovića Meri, a mene kill. Pa jebote. Pa ti znaš da bi brak samo bio mnogo bolji. I smeš bi bio mnogo bolji. Ti samo misliš da Simi jebe bolje od mene? Ja, što si mene zvao?
pitao? Ne, ne znam. Što si mi rekla identične stvari? A? Što si mene zvao? Što si mene zvao? Biljana je isto sve rekla. Zato što je Biljana, ne znam. Zovi Biljanu, šta si mene spopala? Dobra, a reci mi, ti samo vidiš da si mi jebe bolje od mene. Evo, iskreno pričam. Ne razmišljam o tome. Pa što si onda njega smešovala? Znači, zato što sam uporala nekog da smešujem. Znači, da mi je stavio čodu, smešovala bi čodu. Oba. A ovo sad bi baka bio kill, bač. Ma šta, znači ja sam automatski kill, ono full, full. Ma, ti si kill svakako. Vidite, gost, brate, šta? Ja sam kill svakako. Ma, neću da mi gostaš u emisiji, tako da si kill. Pa neću ti gostu u emisiji, nemaš ti dovoljno para, šalim se. Pita za pečurku, pita za pečurku, smešao. Roze punta kupio. Ma, roze punta, mogu roze... E, a kako se zove? A, šta sam teo? A, čekaj, a da je recimo... Opet je htio da izbio slepac iz njega. Simi, Goldenito i Baka Prase, jel bi opet ja bio kill? Da. Pa ko je, ljudi, jel ovo feks ili kep? Brat, dobro, a reci mi ovo, pečurka, čoda i ja. A šta igramo, izvini? Smash, Mary, Kill. Smash, Mary, Kill. A pečurkica mi je baš dobar, ali pečurkicu bih morala kill, nije moj tip. Dobro. Eto, spasio sam te, bar. A ti, eto, smash. Iskreno, seks bi pucao, moraš da priznaš. Godoma, godoma. Šta pričaš ti? Pa šta je smash ako nije seks? No, nije smešno. A nego šta je smash? Ne, nije to. Da tu da li pogodi. Nemoj da me puniš uopšte. Pa ti sve vrijeme mašiš pointu priče, jebote, pa smeš je. Pita je seks, brate. Kill Mary se. Što sam stavio pečurku? Što sam stavio pečurku? Gde sam stavio pečurku? E kako si ti retro da razaraš? A šta pričaš, stavio sam pečurku? Kome sam vrst? A tebe i tebe čovek, ti bre zoveš me u live, na šta će ti doći u live? Nikad. Ljudi, jedan učenta ako hoćete da Vavana i Bixi dođu na live. Molim te, ne. Znači, pišite dva. A neću da budem seljak kad budete došli, ja malo ako turiram preko telefona, znaš. A hoćemo dobiti poklone kao Karleuša ili... Pa, da ste toliko bitne, možda biste i dobili. Ona pomagala su tu još. Pa ja mislim da možete dobiti ona pomagala što su bila kod Karleuša, ono, znaš. E, super. Bio slepac, ovo sam slepac, zato si kill. Jel voliš da te vezuju? A voliš da te vezuju i ono, znaš. Dosadan si. Dobro. Čekaj, ajde, hvala ti što su bila, hvala ti na uključenju, vidimo se na live ovih dana, ajde. Da vidi neprije. Ajde, moramo pozvati Bixi, dobra, moramo da razjasnimo ovo nejasnoću. Pa jel imaš kakav retard ovaj Igor, brate? Dobro, našao ga. E, čekaj, sad zovemo B. Petrović. Dajmo. Možda Blaze sa Simijom javati. Neće se javi. Možda je Simij uzao telefon. Možda gledaju live. Možda je kupuje poklon. Jebote, nema Bixi. Čekaj, še vam da je pozvao. Možda nameštaju kapiju. Da, kapiju. Sad oni snimaju klince. Bratoncima, brate. Još mi jednom razvališ kapiju. Nema, Bixi, dobro. Ali veliki respekt za Vavanu, što me je smešovalo umjesto pečurke, to je, bar mi je lakše malo sad. Tu sam ja, brate, da te spasim, uvijek. E, gdje si Vičo jebote? Stigo Samira. Stigo Viča, legenda. Stes, mi kaži, jel spremno venčuga, evo stiže hemčuga. Upali svetlo, Igore. Gde je brat? Gde si tebra moj, kako je? Evo, dobro, bratu moj, dobro. Upali ovo svetlo, Igore, daj nam ovo ovde. Ovde! Ma... Idiote, to i ovo. Aha, oba. Da, ali nisi ti rekao ugasi. Duže, Igore, ne, nego kao upali ovo, to znači... Bravo. Ujebote, oslepeh. Elem, Vičo, ti tamo montiraj, brate, ja ovde još nešto da pozoršavam i akcijama, može? Idemo. Može. Elem.
I šta bi na kraju? Vavana me smešovala, ali u kombinaciji su bili Čoda i Pečurka, tako da bar utešna nagrada neka. Pa dobro. Jebi ga. Jebi ga. Vrati. Miki, što krinđaš u... Ljudi, Miki je odgovorio hejterima. Znači, gledajte koliko smo mi pozitivan uticaj na Mikija. Gledajte sad ovo. Miki, što krinđaš u videima? Pa zato što ti krinđa mamu, eto šta ti kažeš. Gigi! Hejteri! Jeste, hejteri, Buraz, ljudi! Buraz, da ga razneo. Miki is not cold, cold is Miki, vrate. De, krinđa ti kevu. Da, kad sam video, zgranuo sam se, majke. Aj, to sebi napisao kevara kaunte. Gigi! Pa zato što ti krinđa mamu, eto šta ti kažem. Evo, Vedade, krinđam ti mamu, sine, voli ti mi to. Koje jebanje? Sine, koje jebanje? Respekt. Miki, evo ga, nači si, malo sutra. Napusti moj komentar, tako je. Sad je malo ofanziva. Ofanziva. Sad im pokažemo ko je zapravo kralj. A oni su šta? 10 mesta ispod. Tako je, bre. Bravo, Miki, jebote, napokon se opustio, bre, dosta više, jao, snaš, finjo, braš, ona finjaka, bre, karaj, bre. Svaka čast. Više nije family channel. Jao, boli me grlo, jebote. Nemoj da vidite, da je Miki da vidite, čumaste. Čekaj. Gle, Gedža u svoj novoj gajbi, ljudi, respekt za gajbu. I dalje, čitao. Respekt, tako da, odradili smo dobar posao, hvala svima vama što ste učestvovali u radnoj akciji, da pomognemo Gedži, respekt za sve vas. Za vozaka Gedža 200, možda su da snimimo nešto sa Gedžom, dugo ga nismo vidjeli. Elem, ajmo dalje. Simptomi i znaci zavisnosti od kockanja, ljudi, sad ćemo vidjeti da li se poklapamo sa nekim od ovih simptoma. Ja smatram iskreno... O, Beverly komentari su. Beverly, 10-10, nema 10, kapiram. E, ali fora je što sam u fazonu da ja neću se poklopim ni s jednim simptomom. Sigurno. Pečurka? Ajde. Šta ti misliš? I da mu dodamo dva. Šta ću vidimo, dakle znam. Ele, prvi kaže stalna želja za kockanjem. Naravno. Ja to nemam. Javlja se. Obsesivne misli. Nemam, meni se javi zev, stoji tamo, ali ništa strašno. Da. A? Pečurka, ti? Ima ih. Ma ne, meni žena uvijek imate, vidim zevsa, brate. Šta kaže žena? Ja se probudim i pogledam u ženu, vidim zevsa, brate. To je do žene, ne do misli. Nervoza. Ja i toga, brate. Nervoza. Ti nervoza. Ima. Desi se, bro. Što najče je... Ja nervozan nikad nisam, ono... Chill live danima, brate. Znači, ja ne znam... Ako ste gledali live juče, izuzetno su bili ležerni. O, dobro. Da, bom. Jel da? Zovu lagano, brate. Ne, juče je baš bio ležerno live. Gubite kontrole. To već. Ne, to su već gluposti, to su već gluposti. Imam kontrolu. Imamo ABS, sve okej. Ja kontrolišem sve... Imam kontrolu da nabode aparat, ali da se ne sjebe, brate. Pa to, brate. Kontrolišemo snagu, jel tako? Bog nam je podario snagu. Samo da malo lubim i ništa mu nije. Ne. Vi znate da sam ja izuzetno lagan i ležeran na live-u, da ne gubim kontrolu, da nisam nervozan. Stalna napetost. Meni dolaze maserke i skidaju mi tu napetost, tako da vrlo sam retko napet, iskren, da budem. Osjećaj superiornosti u slučaju dobitka. Pa logično. Pa mislim, ono, ako je ovo simptom zavisnosti, onda... Su svi zavisni od svega. Onda me zovite zavisnikom od uspeha. Jebi ga, ljudi, ja kada ono, dobijam, kada sam uspešan, kada pobeđujem, osjećam se superiornije, moram priznati. Ljudi, moram priznati. Ovo je baš dobro. Albata što je u komentaru napisao, ne razumem, i ovo je napiše, blago tebi. uvećan nivo stresa. Bože, sad čuo, ja se sam iznervirao od malo pre. Da, ali nema uvećanog nivoa stresa i nesanica i loša koncentracija. Ljudi kad bi videli kako ja gledam onu lopticu koja ide u dobošu, pa ko bi mogao da kaže da mi je loša koncentracija? Jer ja pratim onu lopticu kao nastavu na fakultetu. A spavaš, prespavaš. A spavam. Pa gledaj, ja sam mislio da je nesanica od hemije, ali moguće da je i od kocke. Koje bre hemije?
Pa dobro što mi je Vićo špricao u venu. Vićo, imaš nešto da ne spava? Tako da ono što se tiče, brate, simptoma, ja mislim da smo apsolutno negativni na sve. Da. Ali, realno, ne možemo baš sa sigurnošću sve da potvrdimo, jer se slažete. Normalno. Tako da, smatram da je zapravo, iskren da budem, jedini način da proverimo to da zapravo... Zavrtimo koju. Zavrtimo koju i da proživimo.